Mačke u polju, evo Brena nešto lovi. I Bora je tu negde. Breno, se radiš to? Gde ti je Bora? Ema, Juri, mačke po terasi, ja ne može do njih. Ej, ona bi volila da može da ide ovde. U polje, trešnje polako počele da cvetaju, prelepo. Emi, gde ćeš ti, bre? Gde ti je Loka? Gde je Lokica? Loki! Dođi, Loko! Pa gde si? Mama posadila neko cveće, a Loka ga voli da čupa. Tako da baš veselo. Loki, dođi! Pa dođi! Pa dođi, srećka moja! Tako, dobrica moja! Ema, joj, što se njih dve njuškaju! Kako su slatke! O, joj, čiči moj! Čiči moj, zlatki! Emiće, gde su mace? A gde su Brena i Bora? Pa gde su? Eno ih tamo. Eno ih tamo. Ajde idemo gore, idemo od gore, možete bolje vidjeti. Šta me rade to? Love li ga nešto? Boro nešto lovi. Opasan mačor od 7 kila. Koliko velika mačka. A vidi koliko sam ja velika mačka. Velika sam ja mačka. Ajde, evo je Brene. Evo je Brena i Bora uživaju. Brena i Bora uživaju u ovoj prirodi. Baš uživaju. Evo, trešnje polako počele da cvetaju. Nadam se da im mraz nije ništa učinio. Mace moje, gde ste vas dve? Uživate, a ti keftalo malo. Keftalo. Još nismo nameštene izveli, ali, evo, to izvadili. Ali morat ćemo ovih dana. Sad je baš već lepo. Loko, gde si? Koki? Loki, koki, evo je Loke koka. Loke koka. Dođi, Mico. Mica moja mala. Tako da, mace uživaju, love, istražuju, po ceo dan provedu vani. I onda se vrate kući. One samo love, ali ne pojedu to ništa. To su neke čudne mace. Čudne mace. Emić, gde si ti? Dođi. Emo u svom elementu. Emić, pa gde si ti? Pa gde si ti? Pa šta jurcaš? Neko me pitao da snimam video sa mojim životinjicama. Loki! Dođi! Dođi! Dođi, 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 dođi. Dođi, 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 dođi,
će. Ok, pašeš tu, aj siđi polako, aj nemoj mi to, aj pašeš. O ljubavi dobra, o ljubavi dobra. Dobrica moja, Emić, šta jurcaš ti više? Svaki ima svoj reon u kući. Niko nikome ne smeta, niko se ni s kim ne svađa. Evo, trešnice polako krenule, bit će prelepo za koji dan. Kad sve bude belo ovde, to ćemo snimiti i slikati. Ništa lepše, najlepši period u godini. Mica mala, dođi. Slabije u zadnje vreme snimam za one koje nisu ispratili na Instagramu. Iskreno, imala sam i smrtni slučaj u porodici. I to je stric mi umro. Iskreno nisam tišnje raspolio, niti pratim zadrugu, niti mi se komentariše bilo šta. A vas dvoje ljuškalo, šta je? Ljuštite se bre, ljuštite se. Morate da se volite bre, vi ste sestre. Sestre ste vi, vi ste sestre. Vi ste sestre bre, usvojene sestre, oba dve. Oba dve usvojene sestre, glupačice. Dve glupačice, jedna velika, jedna mala glupačica. Oj, baba, ako... Lokice, nemoj da kidaš cveće. Loko, fuj to! Jao, baba, ako te vidi zadavit ćete svega mi u životu. Što voli da čupa cveće, pa to je hit. Mama, zasad je onog još čupa. Da, rekla sam svima vas potni slučaj i malo manje pratim sva dešavanja, iskreno ne komentarišem mi se. Nisam što raspoložena za live, budem iskrena. Tek smo u fazi organizacije oko sahrane, tako da treba malo vreme, iskreno. Kažem, malo sam ja zdravstveno, onako, kažemo, ne baš najbolja. I
Tako da imate malo strpljenja, ja to da kažem šta ispratim, ispratim, nekad gledam klipove, uživo ne gledam uopšte, legnem lepo u 11, spavam, kao normalni svet, ustajem se rano i tako svaki dan. Tako da, ali bit će klipova na mom onom drugom kanalu, će biti lajvova dok ne istekne zabrana, tako da, evo da sedem na ljuljašku. Tako da, eto, to je to. E, Mić, dođi. Dođi ti. Tako da, eto, tako je stanje kako je. Jebi ga, može uvijek bolje, nažalost, tako kako jeste, šta se radi. Tako da, oprostite mi što me nema. Nadam se da ću, eto, u narednom periodu, kada ovo prođe za par dana, da, eto, da malo se opet povratim i da, krenem opet normalno da snimam. Verujte mi, baš mi puna glava svega trenutno i nemam stvarno ni vremena, ni volje, niti inspiracije, niti želju, da budem iskrena. Hvala svima koji su mi pisali na Instagramu, baš je bilo dosta ljudi koji su mi pisali. Nešto ne odgovaram, ako lupim srce, znajte da sam pročitala, da sam primila k znanju, ali nešto, ne mogu ni da pišem. Cenim to što ste mi odgovorili, to je što mi pišete, ali zaista sad, nemam ni snage, iskreno, baš sad da se opisuju pretjerano, zaista mi dnevno stigne preko 50 poruka, znači inbox, verujte mi, teško mi da pročitam, ali trudim se, barem to. Tako da, eto, moji su očeli još u nabavku, danas pravim lazanje, to mi je omiljeno jelo. Eno, Loki dole, ne znam što radi, bila je malo pretrčala je vani, bila je napolju, hoće da mi poruši one figure, pa to je čudo. Loko, pa gdje si bre? Da sunča, gospođa Loka. E, mi ti da sunča s njom, je li tako, priznaje. Tako da, eto, malo uživam, izašao malo svež vazduh, hvala Bogu, pa ovdje ima gdje da se izađe. Nešto u zadnje vreme, iskreno, vodim ja u stan, ali nekako mi je kuća, kuća, pogotovo kad je lepo vreme, ništa me ne vuče ka stanu, verujte mi. Ovu lepotu zaista ne može niko da ti nadomesti. I kad mi neko kaže što ne prodaš kuću, gde da prodam kuću, jeste realni. Tako da, ja bih volao ovde i svoje staračke dane da provedem. Jer ovo je zaista vazduh koji ti ne može ništa da u gradu zameni. Tako da, vidi Loke, zadovoljna Loka, udomljena, zadovoljna kuca. Udomljena, zadovoljna kuca, Lokice naša. Naša Lokica je toliko zadovoljna pas, koju su mi udomili sa ulice za one koje ne znaju, koja se stvorila ovde ispred naše kapije. Bila povređena, jedna se meni ulečila i udomila sam je. Htela sam da je nađem drugi dom, ali nažalost niko nju nije hteo, a nisam htjela da je dam bilo gde. Tako da Loka je kod nas i jako je dobar i umiljat pas i koji voli da se mazi, voli čak i naše mace i s njima je super. I stvarno, uživao. Ima tu i komšiju Garu, njenog drugara, s kojim se ona jurca po ulici i uživa i trčkara i istražuje kraj. Tako da je Loka baš onako zadovoljan i plemenit pas. Za razliku od mog drekavca malog, koji vrata na sve drežni. I mace sam udomila, za one koji ne znaju, tako da udomite neke životinjice. Oni će vam se zahvaliti sigurno za to. Mace su jako zadovoljne i one trčkaraju i mačka ima negdje 4,5 kile, a on ima 7 mačaka, tako da su to natovljene mačke, u stvari koje žderu samo i spavaju i malo love i trčkaraju. Ali su jako sretne i zadovoljne i ko zna da bi bile, možda ne bi ni bile više, već 5 godina su kod nas. Tako da, evo Lokica je već godinu dana tu, Emica već dve, više od dve, dve i po, Emica je 2,5 godine tu, Lokica je godinu dana. Loko, koko, gde si, kokili? Koka jedna koja voli da se sunča. Prasence jedno. I tako, eto. To vam je kod nas kući. Malo da vam se javim da znate da sam živa. I da uživate u ovom lepom pogledu kao i ja. I eto, šta bi vam rekla. To je to, tražili ste mi snima mate, snimila sam vam i eto, možda vam snimim lazanje kako bih pravila, možete vidjet ću ako bih bila raspoložena, mada vidjet ću. Lokice, pa gdje si ti? Pa gdje je moja paža? Pa gdje je moja pašenice, bre? Moja mazuljica je jedna maža. E, duša jedna.
Eto, Emić, gde si ti? Ošišana Ema, koja je bila u teranju. Jao, majko mila, kad je ona u teranju, to je cirkus po kući. To je cirkus, da skakanje na nogu, haos opšti. Opšti haos, moram da je nađem dečka po hitno. A te da nađem dečka od manje od 2 kile, vrate, to je baš teško. Baš teško. Zorica Marković htjela da budemo prije, ona ima isto kucu, ali mislim da je malo veći od mog, ne znam, moramo da vidimo. Tako da, to. Emić, dođi bebačići, dođi bebačići mali. Joj, skakavac mali. Eto, to je ono to bilo, dragi moji. Javila sam vam se malo da znate da je sve, mislim, sve okej. Okay. Mislim, sa mnom je sve okej, okay, da kažem. Eto, tako, u porodici baš i nije. Ali šta se radi, takav je život, mora se dalje. Tako da, eto. Uf, ja moram ove namešte da izvučem, vrti biće dan lepo vreme. Sve je tamo upakovano, znači kao da ću ga poslati negdje na put. Eto, ništa, dragi moji, pozdravljam vas, ljubim vas i ljubim vas i ovaj drkavac mali Emićići. Emićići koji čeka da do Loka dođe, pa kad dođe Loka beži od nje. Bože, bože, bože. Eto, ništa, želim vam lep dan, uživajte i pozdravljam vas. Ćao!